Idem u šatke, ono, snađi to se. Ti si igrao prvi? Ne, ajde, pa čemu. Pa nemoj, druge stvari. Ili s pleću. Pa što smo onda? U čaru dvaki se tišao. Nije cancer za tebe. Yes.
Yeah,
Thank you.
Tamo još nije taj. Da, brzi smo bili. Ne,
Ja u blasima sam vama povukao dve karte ovo, da nisam ne gledao. Mora se gledati. Dobro, ovo mi je, to se mora moći. Tako je, sad to je na njemu.
Kad tvoj završi, jedan je god. Aha, dobra, da se završi. Ljubav zelo odtio, ne treba da se.
Random rada na pore. Dai, oggi ho sentito fare Handshake. Dobro.